Osnivač i direktor Haj produkcije Saša Mirković u poslednje vreme putem TikToka raskrinkava pojedine ličnosti iz estradno-kriminalnog miljea, a jedna od njih je i Svetlana Ceca Ražnatović. Mirković je snimio video u kojem je samo podsjetio javnost na mrak u kojem sija Svetlana. Gle čuda da se tako i zove. Sad kad pričamo o srpskoj maćehi Ceci, toliko raznoraznih priča kruži o njoj i mogu vam reći da su sve istinite. A jedna od istina je to da se žena koristi svim sredstvima koje su joj dostupna, a to su obično kriminalna sredstva i ona obično sve što zamisli ili hoće da uradi. To radi preko ljudi iz kriminalnog miljea i to svi znaju. Započeo Mirković i zaključio: ja pozivam sve organe, državne, tajne i javne da se pozabave ovom gospođom. Ona se ipak predstavlja lažno kao srpska maćeha, a u stvari je jedna od najmračnijih osoba koje postoje na našim prostorima. Podsjetimo, zapaljeni automobil Hajp televizije, ovaj teroristički čin koji se dogodio pre gotovo mesec dana ispred naše medijske kuće. Zbog toga je Saša Mirković podneo krivične prijave protiv nekoliko osoba koje su mogle ovo da urade. Jedna od njih je Ceca Ražnatović, ali krivična prijava podneta i protiv njenog kuma Nikole Vavića, koji je ranije pretio prvom čoveku Hajpa. Krivična prijava protiv Željka Mitrovića, vlasnika i direktora Pink televizije, zbog ugrožavanja sigurnosti mene i moje porodice. On je moćan čovek koji je spreman na mnoge stvari, tako da sam odlučio da protiv njega i još nekih osoba podnesem krivičnu prijavu i priložim dokaze za ove tvrdnje. Verujem da će pravosudni organi da odrede svoj posao u celosti i Mitrovića i saučesnike privedu kako bi Beograd ostao najsigurniji grad u Evropi, napisao je Saša nedavno. Saša Mirković, vlasnik Haj produkcije, podneo je krivičnu prijavu protiv Željka Mitrovića, vlasnika Pink televizije, zbog ugrožavanja sigurnosti njega i njegove porodice. Mirković je odlučio da prijavi Mitrovića nadležnim organima nakon niza situacija koje su se dogodile u poslednje vreme. Direktor i vlasnik Hajp televizije istakao je da se on i njegova porodica, kao i svi zaposleni u njegovom sistemu, osjećaju ugroženo zbog ponašanja kontroverznog biznismena. Saša je danas na svom Instagram nalogu okačio prepiske sa Željkom Mitrovićem, u kojima se jasno vidi količina uvreda i pretnji koje mu Željko šalje. Ovo je dokaz koliko je ovaj čovek opasan po okolinu. Umesto toga što mu je REM izdao dozvolu, njega treba hitno hospitalizovati u ustanovu zatvorenog tipa, jer osim što koristi kokain u velikim količinama, on je i nasilan i nikada se ne zna šta može da uradi ili naruči preko svojih veza u podzemlju. Zahtevamo hitnu reakciju svih državnih organa na privođenje Željka Mitrovića i njegovih hordi zla. Zbog ugrožavanja sigurnosti moje porodice i mene, kao i izvršilaca terorističkog akta nad Hajp, napisao je Saša u svojoj objavi. Zaposleni u Hajp televiziji i produkciji pružili su podršku Saši Mirkoviću i poslali snažnu poruku slikajući se ispred ugljenisanog vozila, koje je još uvek nepoznati počinioc spalio prošlog petka na subotu kada su malo stradali zaposleni na Hajp televiziji. Kolektiv ove medijske kuće na čelu sa Mirkovićem nada se da će slučaj u najkraćem roku biti rasvetljen, kao i da će se poručilac i naručilac ovog terorističkog akta što pre privesti pred lice pravde. Kad me ljudi pitaju šta imam protiv ove Fahrete Jahić, Lepe Brene, pa nemam ništa. Mislim, nemam ništa protiv. Zato što ni ona totalno nebitna u životu, ali njeni postupci prema mojim prijateljima su vrlo bitni. Naime, ona se žena mnogo puta mešala u odnose i u privatne stvari drugih ljudi. Tako recimo nameštala Miroslavu Iliću nešto što apsolutno ne postoji. Pa je nameštala Aci Lukasu razvod braka. Pa se bavila stvarima kao i ova srpska maćeha, nedozvoljenim stvarima, sasvim slučajno su to i moji štićenici. I onda kad me pitate zašto treba da otkrivamo stvari o njima, pa zato što su one toliko pokvarene osobe da o njima treba da se znaju stvari. I evo još jedne stvari, Breno ili Ljubice, šifrirana. Onda kad si pobegla od Popovića i završila kod Brege u Sarajevu, sećaš li se da su ti bacali i da su ti donosili na udicu od štapa sendvič?
ili si to zaboravila? Pa ćemo dalje neki drugi put. Ceo onaj žiri u Grandu, tam je u stvari Sodoma i Gomora. Počev s leva na desno, ne znam za ovog čoveka, mislim da se Bosanac zove, njega ne poznajem i neću o njemu da komentarišem, jer koliko sam čuo od Lukasa da jedini ne pripada toj klapi. Sve ostale koji se tamo nalaze, mogu da kažem da učestvuju u prve svega uništavanju kulture, a onda iza toga u mnogim drugim stvarima, počeo od Đorđa Davida koji je maloletnicama svašta pisao, ucenjivo ih i tako dalje. Mislim, on je nebitan lik generalno, ali sedi u tom žiriju i glumata velikog muzičara u stvari je analfabeta za muziku i nije ni čudo što ga je isterao iz ove generacije 5, čini mi se. I zabranio mu da izvodi sve pesme, tako da je to sve ono što on izvodi laž. Ne znam na osnovu kojih kriterijuma on može nekog uopšte da ocenjuje. O Mariji Šerifović, ona govori sama o sebi, srpska maćeha, mislim, Sodoma i Gomora. Ana Bekuta ili Nada Polić i gospođa Snežana Đurišić, mislim da mole Boga svaki dan samo da ne počnem da pričam stvarno ono što znam o njima. Ali očekujte me brzo. Ćao! Vlasnik i direktor High produkcije Saša Mirković objavio je na svom TikTok profilu ekskluzivne informacije o otkazu celokupnog tima pevačice Lepe Brene, nakon što je održala koncert u Zagrebu. Naime, kako se spekuliše, do prekida saradnje je došlo zbog lažiranja broja prodatih karata za Zagrebačku arenu. Prema ekskluzivnim saznanjima Saše Mirkovića, celokupan tim se oprostio od pevačice nakon 16 godina saradnje, od back vokala do menadžera. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Kako je Saša Mirković nedavno istakao, takvi izvođači svesni su da njihova popularnost više nije onakva kakva je bila nekada, te teško prihvataju činjenicu da postoje mlađe generacije umetnika koji su uspešniji od njih. Kao primer, Mirković je naveo Lepu Brenu, ističući da je shvatio kako ona nije uspela da proda 6 arena kako je prethodno najavila. Takođe dodao da postoji velika sumnja u sve što se dešava sa njenim koncertima, posebno u vezi sa činjenicom da su ti nastupi odjednom pomereni, kao i simptomatično stanje u kojem je navodno slomila nogu u tom trenutku. Zašto neki pevači vole da varaju publiku? Zato što su svesni da njihova popularnost nije više onakva kakva je nekada bila i zato što ne mogu da prihvate da postoji bolji od njih i da su neki iz novih generacija uspešniji. Naime, šta se desilo? Ovih dana kada sam puštao koncert Miroslava Ilića u Zagrebačkoj areni za 18.10.2025. godine, to je pred 2 dana, shvatio sam da je ogromna njegova popularnost i jedva čekam da se vidimo 18. listopada u Zagrebačkoj areni, oktobra ili 18.10. istakao je Mirković te dodao. Tada sam shvatio da u stvari Brena nije ni prodala 6 arena kako je najavila, nego mnogo manje. I odjedanput se koncerti pomeraju za neko drugo vreme, zato se dovodi u pitanje i to da li je slomila nogu tada ili je publika prevarena. Razmislite, zaključio je Saša Mirković.
ne bih ja na tu temu. Koliko će meni je emotivno od kad njega nema. I tu je jedna konstanta i to nije prestalo i ne znam. Kakva su vaša sećanja na Šabana? Sećanja? Da. Ja još uvek nemam sećanja. Ja još uvek mislim da je on tu i da, jer on se toliko sluša gde uključite radio stanicu ili negde iz kola čujete. On je najpevaniji pevač i najveći broj hitova ima, koje ja mislim da večeras da su mogli, to bi bio jedan jam session do ujutru i opet se ne bi ispevalo sve ono što je njegov opus, što je njegovo stvaralaštvo, tako da. U kojim situacijama vam Šaban najviše nedostaje? Meni sedeljke. Da, njemu u sedeljkama, ja sam neko ko sa njim nije imao na tu temu da mi tako nedostaje, ali mi nedostaje kao pojava koja, kad on počne da peva, a pogledaš u njega, pogledaš to jedno nežno biće iz koga izlazi jedan glas koji je vanvremenski za sva vremena, dok traje i sveta i veka. I ja sam tu pristrasna kad je on u pitanju i to je jedino što mi govori da u stvari njega više nema. A kada neko kaže Šaban Šaulić, koja je prva anegdota neka sa njima padne na pamet? Nas dvoje smo, pa pazite, da, kad je dobio sina, znači mislim kuma je insistirala na tome, ja mislim da je rodila još 5 ćerki, ona bi terala sve do sina. Tako da u to vreme kad se rodio Mihajlo nije bilo ultrazvuka, sad vidite vi da li je muško ili žensko, nego su babe sekle makaze na onoj, kako beš ono stavio u vatru, pa ne znam, ideš tamo pa gledaju, pa sedni na makaze, pa sedni na i tako. Ali mi smo imali koncert, to je jedini put u životu, u 50-godišnjoj mojoj karijeri da ja nisam došla na koncert. Ja sam neko ko je, surovi profesionalac, što većina nas kaže za sebe, ali smo mi putovali, to su bile velike turneje i došli smo u Livade, u Čačak i niko se nije nadao, ni tada nisi znao tačno termin i satnicu kada će se neko poroditi, mislim, tako da mi smo bili na turneji i stigla je ta lepa vest, bili smo u Livadama motel, u Čačku na ručku i da je kuma rodila sina i mi nismo otišli do sutra dan odatle. Znači, ostali smo ceo dan, celu noć, cela ekipa, znači nas je bilo 50-ak, celu noć, ceo dan i sutra dan smo otišli pravo na koncert, onakvi izgužvani. Tako da, to je ona anegdota koje se prvo setim. Koliko je teško, koliko je fascinantno zapravo da neko bude vrhunski pevač i da ima tako jednu fantastičnu karijeru, koliko je to sve teško na život napraviti uopšte. Da gledaju svi moje predstavljaju. O njemu pričamo? Da. O Šabanu? Da. Znate šta je? Ja sam rekla da sam pristrasna i ja bih ovako rekla, Šaban Šaulić i svi mi na drugoj strani. I tu nema poređenja. I tu nikad neće niko da se rodi. Kao on. Svi mogu da pokušavaju, mogu da vole. Ja sam neko koji, recimo, svoje vremeno su postale te liste godišnje, pevač, pevačica, tako da su oni svi znali već posle nekih 10-15 godina da ja nikada neću reći neko drugo ime, osim Šabana Šaulića. I za mene Šaban i mi svi na drugoj strani. A uspio da bude i Bojan u studiju? Pa tu se nismo slagali uopšte, ja sam neko ko uopšte ne pije. I reći ću vam još jednu anegdotu, on se ljutio na mene, kaže, bre, kumo, bre, ti dođeš, pa ne možeš da ostaneš, kaže, ni malo, majku mu, znaš, kao, ti odmah ideš, pa rekao, slušam vas pijene, da ne kažem šta, i slušam, vi okrećete, to sve bude ona kaseta, pa ispočetka. I odlazimo mi na slavu njihovu jedne godine i ja kažem ovako, ma sad ću da ostanem, ma neću da idem, ostaću da vidim. Znači, mi smo došli negde oko 8 uveče, oko 11, još sam bila onako sveža oću, oko 3, oni uopšte mene nisu primetili da sam ja tu, oko pola 8 ujutru, ja kažem, ustajem, i oni, gde ćeš?
Preko doplo vas pozdravljam, idem kući, jer vi znate da sam ja od sinoć od 8 ovde. Nemoj da pričaš. Oni nisu jednu rečenicu sa mnom razmenili. Ja sam otišla kući, a Miroljub je sutra uveče se vratio kući. Znači, a oni su ostali još. A oni su ostali još toliko. Meni je jedino žao što to naše druženje, muzičko druženje, nije neko snimao to jer to je, tad se on je u pravom svetu kao pevač. I to je jedno nešto najlepše detke koje mislim u životu nikad, samo znaju ljudi koji su bili tu. Ali to je neizmerno poštovanje. Znate da smo mi znali njega i Vidu Pavlović, da sedimo, da slušamo kao đaci u školi, da niko nema neku priču, da nema tu kakvih, mobili nisu ni postojali, ali to je bila privilegija da slušaš takvo jedno izvođenje, jednu interpretaciju u 4 ujutru, u 8 ujutru, u 12, posle 50 sati pevanja. I alkohola, i cigareta. Jeste. I pušuje, brate, pušuje u sve pare. Moram vas pitati za kraj, da li ste ispratili gostovanje bivše snajke Vanje Tutić? Da li negde kako to komentarišete? Da li ste ispratili Vanjino gostovanje u emisiji Pretres? Da li imate neki komentar? Lično za vas, o svojoj bivšoj snaji, sve najlepše ću reći. Ona je rodila 2 zlatne jabuke, meni 2 unučadi i poštovanje od mene i kapa dole do kraja života. Samo je pevao mnogim ženama. Samo Zoricu nije. Da, nije. Evo sam u kuma, pa nije mogao nikakvu inspiraciju da dobije što se toga tiče. Da. Hvala vam.